ti to da je to tako. Da je lepo ušla unutra, da je leka sa svim tim dečkom, ne bi je karikali čazima. Moje, ne bi karikali čazima. Ne bi. Zbog mene su karikali čazima. Bože, gospode. Da. Da je rekla, ja imam tog i tog dečka. Ovo nema. Ja tog i tog dečka. Ja, nemoj da... Ne, ne, ne. Da, ta veza je dobila dobila. Previše te volim. Da. Nemoj da je voliš. Nemoj da me vučete za jezik, ko je koga tu. Ma svoju majku voli, uliku i babu. Ma kakav ja imam veze sa čazimom, bre, vi imate. Zato ti ušao u čubezu. Pa vi znate čazima, ne ja, bre. Pa što nije rekao što je u čubezu? Neću da bešim. Neću, zato što si ja kriv što tebi priča o čazimu. Jeste. Zbog vašeg marketinškog plana. Koji je marketinški plan? To je isto rekao tvoja majka da ja pravim marketinški trik. Da ja da u svoju čerku da dovedem. A ne znaš koliko sam noći ne prospavala. Ja, pa sam ja prozvao za čazima i lovi.